Pozdrav ekipa, kako ste, imali čega dobrog? Evo ja već iz, ja mislim, 50. puta pokušavam snimiti video, ali svaki put mi nešto se desi na telefonu, tako da ili prostora nema ili već baterija pri kraju ili, i onda opet iznova. Ali šta je tu, evo, ja sam odlučio da napravim video sa dva lepa, fina satića koje sam ja već radio, ali nije zgorao opet, jel, uradit, jer su zaista lepe i fini satići. Zarija i Dagel. Prilično slični, jel, ali totalno su ono, diametralno suprotni. Jedan je švacarac, drugi je Rus. A i veličina im nije, tako reći, ista, jel? Ali ovo je, bar kod mene, 25 godina, ako ne više. Još uvek je dobar i radi. I ovaj, i nosao sam ga i u vojsci dok sam bio i na terenima i svuda, i bio je u vodi i svuda. Jedino što mu je bio problem, puklo moje staklo. To sam dosta rešenje da mi zameni, on je to uradio i služio me i tad. I ovo ja mislim da sam i najduži nos. Jer svaki koji se pokvari sad, ovaj bi ga promenio, ovaj bi ga menio. Tako da ovaj, znači, nemam mane. Lako se može popraviti. Međutim, ovaj sam pokušao popraviti odmah kod Sajđa, on kaže da nema delove za njega, za Ruse, tako da ovaj, opruga u pitanju, ali to ćemo rešiti jednom prilikom i napraviti mu kajiš, neki fini, zeleni, ako nađem, kožni, sa znojnicom, pošto bi na mojoj ruci, jel, nestao bukvalno od veličine, onda bi ga mu bar ta znojnica još malo dala na volumenu. Ovaj. Inače, ovo se ja tu kod mene u gradu našao. Jedan je čovjek prodavao za 500 dinara. I nadao sam se da je ispravan. Ili ako nije, da ga mogu već lako tu srediti, ali eto. Nije bio te sreće, ali bit će. Jednom prilikom ćemo i to rešiti, pa nije na odmet, jel? Što da ne. Inače, ovo je, vidi se fino, sad ako uspijem da zoomiram, prilično očuvan, malo problem sa zoomom na ovome telefonu. Baš predviđen taj neki zoom, šta li već, da bude tako dobar. No, što je to? Tako je, šta je to? Tako je kako je, jel? Nadam se da će izdržati još neko vreme. Ne znam, nadam se da vam se svidao ovaj video, iz kojeg već puta snimam. Ne znam, ja sam. Lajkujte, šerujte, komentarišite, naravno, to jeste jako bitno. Ovaj, pa vidjet ću kad ćemo ponovo neko snimiti video, ali sad u neko vreme sam baš onako prilično se zaukao. Ali izgleda to tako sezonski, počne i tamo na zimu malo od prilike počne da stagnira. Nemam pojma, vidjet ću. Za sada imam još nekih ideja za snimanje videa i slično, ne znam, ništa ne mogu obećati u svakom slučaju, ništa. Vidimo se u neko dogledno vreme, do tada budite mi dobri, zdravi, čuvajte se, pozdrav ekipa.